Puniš usta kao po običaju. Moram da imam dobar obrod. Garfielde, ti debela mačko, zašto si tako debeo i velik? Ja jedem, Johne, to je ono što radim. Vreme je da šutnem Odija sa stola. Ne radi to, Garfielde, to je naš kućni ljubimac pas Odi. E sada ideš u orbitu i glupa džukelo. Garfielde! Vreme je za dženku, ja sam mačka koja voli da spava. Garfielde, ti lenja mačko! Mrzim budilnike, gladan sam, hoću lasagu. Jedeš nam sve iz kuće, Garfielde, poješćeš nam celu kuću na kraju. Dosta više ćaskanja i pređemo na hasanje. Gde su pice sa 3 vrste sira? Pojeo sam tu hranu, Gde su nestale tako školjke? pojeo sam tu hranu. Gde su nestale sve pljeskavice? Ti si tako loša mačka, to je to, završio sam sa tobom. Ovo je kap koja je prelila čašu, Garfielde.